Trud muzičara, glumaca, baletskih umetnika vredi. U kulturu treba ulagati, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić i dodaje da je protivnik besplatnih kulturnih sadržaja osim za one kategorije stanovništva koje ne mogu sebi da priušte kupovinu karte. Puno puta sam doživio da kažu idem do Niša ili do Beograda na koncert nekog benda. I tamo ta karta tog benda košta 700, 800, 900 dinara. Kada taj isti bend gostuje u Pirotu, skupa je karta od 250 dinara i tu mogu da krivim i nas same, zato što smo kulturne programe bukvalno u puno slučajeva davali besplatno, a kultura je nešto u što se ulaže trud, kultura je delatnost kojom se neko profesionalno bavi i od koje neko živi i hrani svoju porodicu. I kultura je u krajnjem smislu reči nešto što ima određenu vrednost. Prvi festival osveženja održan je u Pirotu sada već daleke 2008. godine. Tada je u tvrđavi pred mnogobrojnom publikom nastupio obojeni program. Na ovom muzičkom festivalu nastupali su vrsni muzičari i bendovi. Karakteristično za ovaj festival je i to što su uvek kao predgrupe nastupali lokalni bendovi. Festival je održan i u holu Doma vojske, a poslednji 2017. godine na Omladinskom stadionu. Festival osveženja imao je desetogodišnju tradiciju, a bilo bi lepo da neko od mladih ljudi iz Pirota ponovo pokrene ovaj festival, kaže Colić. To je bila jedna apsolutno neprofitabilna delatnost sa ozbiljnim gubicima, ali ne mora tako da bude, sve to može da bude u manjoj formi, isto tako kvalitetno i ovom prilikom pozivam bilo koga ko želi time da se bavi, da jednostavno kaže da će da se javi nekad neko novo osveženje koje će da ima desetogodišnji kontinuitet. Ja i dalje iskreno mislim da je takav festival preko potreban gradu. Jer folklorne forme su nešto što ima veliki broj konzumenata. I to je apsolutno nešto što mora da se desi, jer folklor jeste instrument za očuvanje našeg kulturnog nasleđa, je li tako? Međutim, ja isto to kulturno nasleđe vidim i u rock and roll muzici i smatram da postoje mnogi ljudi koji svoje kulturne potrebe žele da zadovolje na taj način. Broj posetilaca na kulturnim događajima u gradu nije veliki. Kulturu treba podići na viši nivo i kroz finansiranje ovakvih sadržaja. Ne smemo da kažemo da balet, rock and roll ili možda, ne znam, teatar, samo zato što nema dovoljan broj posetilaca u određenom trenutku ne treba da se finansira ili ne treba da se ti programi, jel tako, odvijaju. Zaista mislim da veliki deo i vaspitanja polazi od vrste muzike koju se sluša, a mislim da dobra rock and roll muzika može tome da doprinese. U to sam skoro siguran i svako ko bude tražio podršku, ja ću dati sve od sebe da mu tu podršku i pružim. Za ljude sa idejama uvek ima prostora, zaključuje Colić.